Naša želja je bila da malo iskoračimo napred u prezentaciji grada, da napravimo jedan film koji traje o gradu koji traje, sa ljudima koji traje. A da svi protagonisti filma, uključujući i mene, ne budu u prvom planu, nego da govore o prezentaciji Pirota i da to budu poznati Piroćanci. Mislim da smo u tome uspeli, nadam se da će publika uživati i da će ovaj film zaista kroz naredni period biti dobra prilika da svako od nas ko voli Pirot na bilo koji način prezentuje grad kroz taj film. Bilo naravno u svetu, bilo je na samom puno Piroćanaca i Srba širom sveta, već imamo pozitivne komentare i kritike jer smo pustili malo film na YouTube i ja se nadam da je pogodio cilj koji smo htjeli. Komentari zaista kažu da je film dobar, da je u jednoj zanimljivom pakovanju napravljen, da su replike i izreke i tekstovi dobri i može čak i da se secka na mnogo manjih filmova i spotova, što je takođe kvalitet više. Traje 40 minuta, napravili smo i verziju koja traje 10 minuta. Ja mislim da možemo da napravimo još i kraće verzije, jer čini mi se da danas ljudi nemaju uopšte vremena i žele manje sadržaje. Ali zato je i film prilagodljiv, može da se napravi od jednog malog spota koji traje 30 sekundi do punog kapaciteta i punoj opciji 45 minuta.